nekoliko minuta. Sada ste u obavezi da se vratite na vaša mesta, vešite vaše boceve, otvorite roletnice na prozorima i spustite naslave za ruke. Molimo vas da pogledate kartice sa uputstvima koje se nalaze u džepovima sedišta ispred vas i u slučaju evakuacije sam petljak mora ostati na avionu. Toaleti će biti zaključani u toku ove faze leta radi vaše bezbednosti. Hvala. Da mene gara.